Razlog zbog kojeg sam te doveo u zoološki vrt, tvoja ljubav prema životinjama. Kakva su tvoja iskustva s njima? Imaš li koju? Imam Johnny Brava, Jack Russell Terriera, koji mi radi mi čuda. Lud pas, ali ja ga obožavam baš zato što je takav. I da mogu, ali nažalost ne mogu, ja bih vjerojatno imala jedno 50 pasa. Ne smetaju ti dlake i... Mislim, ne smetaju, ne moraš da ne smetaju. Usisavač mi je redovan rekvizit u rukama. Znači čistiš, kućanski poslovi nisi ti strana stvar. A moram, mislim, ko će? A što se kuhanja tiče? Sve radim, sve kuham i moram ti reći da super kuham. Koliko god ne volim kuhat, jako sam divna što se tiče toga, ali eto, napravo ispadne stvarno dobro. Što je s obožavateljima? Kakva su ti iskustva s njima? Pa oni su jako fini i jako su dobri. Pogotovo muški, moram ih pohvaliti, to je sve tako fino, naše poštovanje, pa ti poljube ruku, pa ti naš poklone ruže, tako fini su. Fini i dobri. Znači voliš te nježnije dušice? Ne volim nježne duše. Ne volim, mislim, volim nježne duše, ali ne da su baš nježne u svemu. Svako mora imati malo nježnosti i mislim da je lijepo kad muško pokaže svoj osjećaj, pa ako treba i zaplaće. Je li tvoj dečko kad zaplako? Nije. Barem da si ga ti vidio. Predamnom nije, ne. On jako rijetko plaće, inače koliko znam, koliko mi je rekao, tako da vidiš, za prvi put kad zaplaće morat ću to registrirati onako detaljno. Čudi me što nije danas ovdje, znam da te prati svuda. Pa kad su neke promocije, kad je, ne znam, Kropartel, nešto tako, onda ide sa mnom, zato što to meni znači nam pored mene. Ali on to meni kompenzira na neke druge stvari. Ja moram isto odraditi neke stvari koje se meni ne sviđaju. Koje su to? Da, šta tvrija. Kako se po tebi snašla Andreja Šušnjara u magazinu? Super. Ako ti te pjesme ideš gledati kao pjesme, nešto ozbiljno, naravno da će te razočarati. Ako gledaš kao neku zezancu što to je meni ludo. Hajde mi sad usporedi sebe i Andreju Šušnjaru. Ma ne možeš. Kojim ste stvarima slični? Jeste li uopće? Nismo slični, ničemu. S kim bi se Strade možda usporedila? Pa s nikim. Poput koje zvijezde bi karijeru voljela imati, recimo? Hrvatske. Hrvatske? Da. Miša Kovač. Znači tatini Što sam skromna, a? Da. Dobro, ali pazi, to je sad ovako, kad maštamo, a realno je to nemoguće. Jednostavno nemoguće. Moram se malo vratiti na ljubavni život. S čime te osvojio? Upornošću. Bio je strašno uporan, s porukama. On je ostao, kad smo se upoznali, on je ostao u Tribuni, ja sam otišla za Zagreb. Ja uporniju osobu u životu nisam bila. Koliko je romantičan? Pa zna biti, ali ja nisam romantična. Znaš, ja nisam romantična osoba, tako da jesam, vjerovatno bi dala neku pozornost svemu tome, ali pošto nisam, znaš, nije mi to toliko bitno. Jel razmišljate možda uskoro otići korak dalje? Ne. Ni zaruke, ni... To me svi živi pitaju. A mi već kod da smo, znaš, praktično mi smo se skoro 5 godina zajedno. Kod da smo u braku. Znači možeš reći to je muškarac mog života? Sada, pa ne bila s njim, znaš, da ne mislim tako. Razmišljaš li o majčinstvu? Koliko bi djece voljela imati? Pa voljela bi dvoje. Voljela bi imati dečka i curicu. Jednog dana kad dođeš do toga, to bi... Kad će doći taj dan? Koliko intenzivno razmišljaš? To ne razmišljam. Ja ti inače tako te stvari u životu, znaš, meni sve nekako spontano dolazi, pa vjerovatno će i to. Gle, kad se desi se, Bogu hvala.